Predsednik opštine Dejan Kovačević istakao je da je veoma zadovoljan novim izgledom ulice, ali i zbog činjenice da je za samo 4 meseca od neuslovne ulice širine 4 metra sa potpuno neuređenom infrastrukturom napravljena ovakva saobraćajnica. Dobili smo jedan pravi bulevar, prvi bulevar u opštini Gornji Milanovac. Vrednost radova je nešto preko 35 miliona dinara. Kompletni je urađeni kolovoz i razdelno ostrvo i pešačka staza i osvetljenje i tako dalje. Tako da uradili smo i zeleni pojas oko same saobraćajnice, tako da smo dobili stvarno jednu kvalitetnu saobraćajnicu, ali pored toga što je saobraćajnica jako dobro i kvalitetno urađena, gde želim da pohvalim izvođače, kompaniju Svin koja je izvela ove radove, mi pre svega dobijamo jedan prostor sa moje desne strane gde ćemo uspeti da izmenom generalnog urbanističkog plana dozvolimo gradnju u nekom narednom periodu kako bismo nastavili ovaj niz stambenih objekata koji imamo u ulici Vuka Karadžića, počevši od stambenih zgrada preko IG hotela i tako da nastavimo dole do ulice Železničke. Prema rečima predsednika opštine, ovaj deo grada dobija potpuno novi izgled jer je u pitanju sam centar, a decenijama zapušten. Sa druge strane, ovog Libića potoka koji je donekle zacevljen, biće zacevljen sve do kompanije Zvezde Helios, sa druge strane se nalazi kompleks opšte bolnice koji je takođe u rekonstrukciji, koji će dobiti novo parterno uređenje i neke nove zgrade unutar bolnice, tako da će ovo biti jedno uže jezgro grada koje će biti jako atraktivno. Javno komunalno preduzeće radi na izradi projekta za natkrivanje zelene i robne pijace, što će doprineti boljim uslovima rada zakupaca, ali i njenom lepšem izgledu. Uz rekonstruisanu ulicu urađen je i parking sa 40 parking mesta, što će značajno rasteretiti ovaj deo grada kada je parkiranje u pitanju. A da li će biti dovoljno mesta, vidjet će se u narednom periodu. Zakupci tezgi na pijaci također imaju potrebu za parking mestima, a Kovačević kaže da će pokušati u saradnji sa javnim preduzećem za izgradnju da im se izađe u susret. Ako bude trebalo da se menja skupštinska odluka, to će i biti urađeno, jer je cilj lokalne samouprave da svi koji rade i privređuju imaju mogućnost da parkiraju vozila kada dolaze na posao, a posebno ljudi koji rade na pijacama imaju potrebu da dovoze robu. Novi parking pripada zoni 2, a cena za sat vremena bit će 20 dinara. Celodnevna karta je 159, a za stanare zgrada i vlasnike lokala mesečna povlašćena pretplata naplaćivaće se 699 dinara. Naplata počinje 1. decembra, a do tada je korišćenje besplatno. Parking prostor je uredilo javno preduzeće za izgradnju po nalogu opštinske uprave i sredstvima budžeta opštine Gornji Milanovac. Urađen je i projekat i prema tom projektu su izvedeni radovi. Uradili su ih u rekordnom roku kada pričamo o samom uređenju i ovim putem želim da se zahvalim i javnom preduzeću za izgradnju i direktoru Božidaru Vučetiću što su i oni, pored svih nedaća koje su nas zadesili i pored elementarnih nepogoda koje smo imali sredinom ove godine, uspeli sve svoje zadatke da urade. Završetkom radova na rekonstrukciji ulice Vuka Karadžića stavljena je tačka na više nego uspešnu sezonu kada je infrastruktura na području Gornjomilanovačke opštine u pitanju, bez obzira što se celo društvo nalazilo i nalazi u vanrednoj situaciji zbog koronavirusa. Do kraja godine biće završen krak ulice Miše Lazića i uređenje parking prostora na Rudniku i za zgrada u centru Varošice. Završena je javna nabavka za izgradnju ulice Dragiše Nikolića, izabran je izvođač, a radovi će početi na proleće. I za 2021. godinu lokalna samouprava ima više nego ambiciozan plan. Označena je kao razvojna godina, kao godina u kojoj će se, pored infrastrukturnih, raditi i drugi veoma značajni objekti.